Joj, dobrodošla na kako lepo snimamo. Nećemo da otvorimo sličice. Ja sam otvorio 20 pakovanja sa nju na 10 ja 10. I dobili smo ovaj ceo kup. Ovo ko škorpija da te vati za mnom. Ona sve. Danas ću da vam pokažem koje sam bavio. Ona će da... ona, ja i ona će da vam začitam. Ja ću da podelim, ja ću manje, ona će više. Za mene... Dobro, ovo nemam pojma, ovo je... Nemam pojma, retard. Japan... Kevin... De Bruyne... Ile... Ko je da šiša? Ko je... De... De... Jong... De Jong... Ovo je Real Madrid trofej... Ko ne znam, ni to ne znam, ovo je... Retard, svi retardi. Ovo je Japan trofej. Ovo glupo ime, nemam pojma, nemam pojma. Ovo koji znak ovo je. Sam se znam to na kartu. Ovo je broj 1. Koji ga šiša, brat. Sve neke budale ovde imam. Dva Suareza i još jedan Real Madrid. Ja sam sve pročitala. Da čitam. Čitaj. Aj, Nemanja Nikolić, Marquinhos, evo sve ćete sve to što ste. Jod Pedro, Draxler. Oj, ne znam kako se zove. Taj. Pišite u komentarima. Pa Ovaj čitaš. neki crnac, nema pojma, Ne. koji ga zna. Dume fer. Rines. Leonardo Jara. Vegeta. Znači ovako da ga ređam. Samir Handanović. Filipe Coutinho. Acosta. Diego Costa. Nije Diego Costa, Alberto Acosta. Zez. Kunku. To sam rekla upravo. Ne znam kako da ga izgovorim na koji igru Paris. Kohohan. Nuku. Nuku. Ne znam. Sam ne znam. Pa glupo pazi. Reš. Bastian Otsipka. Baci. Karim Benzema. Karim Ronaldo. Benzema. Aldo. Bravo za tebe. Grb Atletico Madrida. Pa ko Real Madrid. Thomas Dale Delaine. Tolisso. Tolisso ne znam ni Sterling. Sterling. Kutepov. Tegi kod mene. Mandžukić. Mauro Zarate. Bayern München. Kandrić, Abu Bakar, neki debil. Kureiro, Kurarevo. Lu Ze Luiz, Brahimi, Brahimović. nije, Reši. Bart Ramseler, Perišić, Grb Napolija, Napija. Douglas Košta, Douglas Costa. Douglas, pa da. Jok, Dok Lukas. Kovo? Raul Pa samo Albiol. kas. Ali. Daniel Carvajal. Pietro Pellegri. Pellegrini. Ramon Abila. Ramona Bill, kora je na Bill. Dani Ceballos. Ovaj tamo nek ne znam gde igra. Oni Lorenzo ne Ebiklo. Ja Opa, izvezda. Javi Martinez, Roberto Gagliridni, tako nešto. Znači kako čudno mene ima. Pokaži sebe! Nemoj da si javna, pokaži se. Kapun, Koke. Ok, ko da je Ovo ko? je sve slično izvrnute. Pisek,
grup Manchester City. Yeah. Duplicat Pietro Pellegrini, Madson, Everton, Martinez, Ves, Miletic, Barrios, Vargas, Boeci, Marquinhos, duplicat Manchester City. Oj, ne znam kako se zove. Harit, Peder. Miranda. Grb. Srđan Babić. Opa! Soares. Nije Suarez, nego Soares. Suarez. Lainez. Danilo Pereira. Hani. Grb. Ne znam. Artnur. I ovaj Artur. Neki Artun. Artun, tako nešto. Artur. I sad ćemo mi lepiti srčice u album. Nećemo sve da lepimo, zalepit ćemo nekako. Možemo da zalepimo... grbove, ovo što... Možemo da zalepimo 10 srčica obične i 10 zlatne. Nećemo. Če zalepimo 5 zlatne i 5 obične. Ajmo da... Daj grbove. Grbove i ja. Sad ćemo da nađemo grbove. Grbove, gdje su ti ja grbovi penjeski? Pazna rečnik. Tu čekaj da stavim svi grbovi tu. Čudim koji su grbovi. Ne diraj. Imamo Manchester City. Imamo Manchester City. 21, evo ga ovdje. 2 Manchester City. Ne znam šta mi je. Imam novo duplikata Napoli, imam. Ljudi, da vam kažem nešto. Bayern München. Ima. Ljudi, da vam kažem nešto. Atletico Madrid nema. Znači, Atletico Madrid je broj 5. Evo tu. Ljudi, da vam kažem nešto. Ako imate duplikate, možete zalepiti preko. Ljudi, za sad imam samo 3 grba. Ustavim. Da. Nema više grba. Ima samo još 3, samo duplikate. Ja 2 pijeta. Broj 13. Ali ravno gdje zalepi. Dobro. Devojčice su glavne. Kao ja. Ovo ti gdje lepiš nakrivo ovako. Ovu mi, neko mi ovu nakrivo zalepi. A ti? Broj 5 nisam ja. Neka je mi na drugarice mi dirižave slovičke. Ovo treba, ovo treba. Broj 21, begaj. Kako kaži? Jaka. Što napilo? Sireta. Pa to šta će te? Pa to. Pa to što da ga napljujem i meni ne treba mi na glavu. Baci ga u kantu. Za sad imaš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 grba. Ovdje 25. Ljudi, sad ćemo da skočkamo. Patatanje! What? What? Fuck. What the fuck? What the fuck? Kad smo bili i pfff. Ajde, pali, maraš. A šta radiš ti? Upravo sanitare. Kakav je haos ovdje? Kockamo se sad, tebi da neće. Držimo. E, sad se kockamo, on će daš. Tapkamo se. Na trkanje. Kako? Koju ću da dam? Da, koju staviš i tapkamo ti preko moli. Ajde, koju ćeš? Čekaj, ja da vidim, ne gledaj, ne gledaj, okreni sličicu, moraš neku drugu. Okreni. Ovako se stavlja, da se ne vidi sličica. E, kopćer. Pa ne. Ovako se. Da.
Prvi ja. Ajde. Sad ti, udari. Ajde, sad zagrijem ruke. Ajde još jedan. Oooo, idemo be. Ako smijem? Pa ne, sad će kocka na stol. Oooo, idemo be, reši be, kak će staviš? Ja isto, ja ću isto staviti. Ne može isto. Može. Dobro. Idemo be, reši. Ja ću još jedan put, pošto sam ti dao. Nema, nema. Trebaš opet ovdje. Što? I početka, pošto ti se zalepio. Pa treba da bi ti se zalepio. I ti ću go sklonio. Gdje nas je stavila? Brate, ko će da uzme? Oooo, De Bruyne. To je moj adres. Daj mu kog. De Bruyne. Daj da vidim. Ne, lažem žovu. E, De Bruyne, sad je moj. Sad je moj. Ne, nije. Aj, opet. E, tvoj, moram da mi vratiš te ključice. Pa posle, kad završimo, bože. Ajde. Gotovo, ne igramo se više, daj ključice. Aj, još jedan put. E, kop si da staviš. Ja ću pojedeći. Možda staviš budu ovako. Kop si ne. E, već ovako. Prvi ja udaram. Čekaj, stani. Prvi ja udaram. 3, 4, 7. Nije. Ne, ne. Treba da se okrene ovako da stani. Ne seri. Ne seri. Treba. Kamerica. Kamerica. Ja sam retar, ljudi. Ne igramo se više, daj be. Daj, pošto se vat. Ovom igrom sigurno završavamo ovaj video. Da, ljudi, to bi bilo sve za ovaj video. Najmo se, da vam se svidio. Ako vam se svidio, like i subscribe. Ako ne, like opet. I subscribe, ćao.